moj i onda mi prinese ga na YouTube, znaš. Aha, evo ga, live smo, polako. Pozdrav za sve gledatelje. Da li sam ti odradio dobar frame za facecam? Jel me vidiš tu? Vidim, vidim. Čekaj. Da namestim malo bolje. Je, dobro. Šta je sa ovo? Domingos. Zašto sa obrat? A? Oražu. Sa sam obratan. Čekaj, stani. A, evo ovako je. Uvedu kamere. Dobro se moram vidiš. Namestim. Ne, reci mi, ako ovako krene, lukuo sam mobitel. Full ekran. Šta je vam, Jel se vidim normalno? Malo si sečen. Udalji malo samo kameru. Ovako. E. Jel sad u redu, jel mi se vidi face? Ne vidi se dobro. Ništa, onda ću ovako, stani. Ovako? E, sad je dobro. Okej. E, ali vidiš kad stavim full ekran, onda mi pribaci mobitel u kosu. Moram gledat ovako napola. Aj, nema veze. Jebala mater. Već na 48% mobitel. Morat ću ići po onaj popunjač. Čekaj samo malo. Be right back. Koji back? Aha. Jednu mene na ekranu, na YouTube, e. Užga sam duvan, stari moj, ko baklju, no. Znači, ja kao krenem, stisnem na full ekran, ukosi me, i onda mi zato bude, jer je kamera, i onda zato budem polovičan. Znači, moram gledat naš ono pravo. Čekaj, ja te ne sad vidim. Sad će da vidimo. Sad bi trebalo da je dobro. In game, evo ga. Dobro je valjda. Je, dobro je. Dobro, meni dok učita par sekundi. Kasni mi nešto. Pa dobro, di si ti, di sam ja. Može i za to. Nema to veze. Šta sam ja sad? Dokle sam ja stigao ovdje, imam questove neke da odradim. Ajde užgaj duvana. Da budemo dva. Na cigaretima. Smoke streamer. Aha.
Šta kaže ovdje? Ja sam ovdje bio mrtav. Je. Nešto mi zakucava. Čekaj, šta je ovo? Zašto mi tako kasni kamera? Nemam pojma. Stvarno, ja ti ne znam sa streamom. Ovo je prvi put da sam na nečem streamu. Ne znam, a kako ti, kako ti ovo izgleda, ili dobro radi stream? Je, samo par sekundi meni dođe do... Za par sekundi bude normalno, čini tebe. Šta si rekao? Znači, rećeš sad? Dobro, ti me čuješ na Discordu kad pričamo normalno, a posle ti dođe na stream, čuješ. Da. Ma dobro to, nego kako se slika vidi, jel okej, okay, jel trokira? Ti si u redu, ja sam u redu. Koliko mu treba da crkne, potrošit ću svu manu. Abal. Gotovi, ne treba mi abal. Vidi zero ovo sutra. Urećen. Ova korijela je uvaša. Gleda sam na streamu od YouTube-a kad bude. Plamen. Vidite kako da sam smotao džoku. I hope you're ready to work. Imaš dva lajka. E. Ja sam ti lajka zato što ti je ok stream i nemam pojma ko je drugi lajka. Pojma ne. Ja ne mogu da vidim ko je lajko. A šta kažeš za frame što sam ti odradio? Alijansa, dobre. I'm ready for begin.
A šta si mi rekao, de, da idem u za pantera? A ja, ako budeš ti, a da odeš ubi panteru uz Urguru. Hoću samo ovde ove questove da završim. Bar to ne bi trebalo trokirati. A jel radi stream dobro? Je, u redu. Ne trokira ništa. Nije. Samo meni baterija ide brzo, mater, na 43%. Da li se pali Silver Dragon? Samo ne mogu ne zvukove. Kulpa će me. Koje zvukove? A ono ovdje, da ono, ne znam jesu li bubnjevi ili šta već. A, kao bubnjevi. Marshal Reed, are those your men? Yes. Greetings, Outlander. Now they're no more than mindless pawns. All right, men! Let us take this tower I'm and sorry. Drive the coven from Corlay. Glory to House Waycrest! Meni tako jako kamera kasni, znači ne znam šta je problem. Da znam sa u redu. A čekaj, jel u streamu kasni kamera? Moja. Nije normalno, u istom vremenu kao i ja i ti. Mislim ono, kad pričam vidi se kad pričam, ne vidi se ono kad pričam da mi trokira video. Nije. Ne znam šta je to. Paladin. Ti nisi igrao Paladina nikad. Na TBC-u. Na TBC-u si ga igrao. Nisam dugo nešto. I ono u par navrata na Warmanu, noga tvoga. Kad bi bio na eventu. A da. Kao ono nisi moga pa si mi dabija svoj akaunt. Da, šta je to bilo? To sam radio nešto bio. Je, ne, bija si išao, misli, u Hrvatsku. Gdje si bija išao u vezi posla. Aha, da, jeste. Znam da ima neki period kad ti odeš ovi, sa svojima, ti već gori Slavoniju. Šta je ovo mining pick? Oh, shield. Ovo je shield neki, šta će mi shield? Dobar je za vendor. Sad je 18. na falšem serveru, onaj Horseman. 18.10. To još mi se zna. Ovaj Halloween. E. Ti si rekao da ti ne originalu 15. Znači, na falšeme bude 18. do 31. Jel 31. A šta to kao kasni?
Parliamo po' ma è tre dana. The path to Waycrest Manor runs through Upper Core Lane. We should check that out first. Ma ci stambia glana a calendar. Aha. Faccio uno, installera po' nuovo WoW. Io mm-hmm. ce no, samo ca budetat. Više nemam potrebe uopće. Samo radi tog mounta. Aha. A na kom to? Znači imam ga na Zaratosu. Nemam ga na Hunted Fire i nemam ga na Andromeni. I nemam ga na Bratom Dead Knight i Warrioru. Mm-hmm. I uću na Zer ovoga druida. Šamana, Warlocka i Priest. Ja mislim da on ima i Priest. Ne, Mage. Ne, na Mage-u sam udobija. Na Mage-u sam udobija prošlu godinu. Mhm. Ono kad sam ti spominjao, znači... Ima Nić na 1... 3, 4... 5... 6 likova. Što je ovo quest, kaj u onome... Jo, u tebe ce ono kad se pretvoriš u pticu. Pa da. Pa dobro, namo se pretvoriš ka spirit. Da. Onda ne, pa onda letiš. Ovo je vrana neka. A je pa takav džir bude u TBC i u Rat of the Lich King. Ne, u Rat of the Lich King doli kad ideš za onu reputaciju, pretvoriš se u onu spirit kuglu. Aha. Za onu kaluak. Kaluak, to je ono za... za pecanje. Thank you for returning Winston to me in one piece. I'm sure Reed will be interested in what you saw out there. I čekaj sad, na primjer, večeras nas dvojica streamamo ovako. Da. Idući put tebi ostaje ovaj moj ekran sevan i samo kad ja dođem ovako svaki put ti ga samo aktiviraš, jel? Ostaje, da, samo što... Ti ga izgasiš kad ja ne streamam sa tebom ovako. Pa da, samo što mi ovaj... Ova kamera mi baš haos pravi. Baš mi pravi haos. Viš kako mi kasni. A zašto? Ne znam, ja nisam stvarno, nisam... upoznat sa streamanjem, pa ne znam. A nije to, nema to veze sa streamom, nego... Odebre ludaš rukom po ekranu. Na YouTube. Sad si bija manija, lijevo, desno, gori, doli. Rukom i sad se napija bija ovoga soka, šta je ovo već? A Coca-Cola. Uopšte mi nije jasno zašto to tako trokira, čekaj. Pa ima ko od streamera da... Možda ima veze trokira. To zato što sam, zato što smo na kameri. Znaš? A moguće, je.
Čekaj, ajmo u normalan poziv bez video da vidim šta će se desiti. Aj, čekaj. Samo kameru isključi. E, da vidimo sad. Čuješ ti mene znači, sad, dobro? Čujem te, znači moj ekran se maka. Jel ti sad u redu, ili? Sad će da vidimo. Trebalo bi da je dobro sad. Sad ne trokira ništa. Ja mislim. Hajde ništa onda. Ako ne bude trokiralo, nema veze, ja ću ostati ovako u govoru. Sad ne trokira. Moguće je radi dvije kamere. Pojma nemam. Nema veze, a ja ću ostati ovako u govoru, a šta ima veze. Ali dalje mi je nešto kasnije. Ne znam stvarno, znači najbolje ti bilo pita koje ekstremera za savjet u vezi ovako ovih poteškoća, jesu li oni imali problem. No, pošalješ mu poruku na kanal, message. Objasniš kako je stanje i pitaš ga to i to. Čisto da ti čovjek reče formalno, znači, je li ima ikakvih problema iz tih sličnih? Ili pita onoga prijatelja šta ti ima igra on? Možda on zna savjet koji. Stvarno ne znam šta je ovo. Ček, morat ću da prekinem stream sad da vidim nešto. Dobro.